Telefon? Halo? Da, Luka, kaži. To je večeras? Da, naravno da ću ići s tobom, u redu je. Ok, ćao. Ja, pa večeras je matursko, totalno sam zaboravila. Ne mogu da verujem da je Luka pasva, idem sa njim. Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem. Ok. Malo ću da se ogledam. Šta? Opet ko zove? Halo, au. Halo, au. Telefon. Halo? Da, ne mogu da verujem da me pozvao. Da, Starla, naravno. Znači, ne mogu da verujem. Kako si znala da mu se sviđam? Ok, vidimo se, ćao. Idem malo da se sredim. Pa moram ići na skup za matursko. Ja sam zadužena za kupovinu namirnica. Bolje da uđem u ove dve radnje da kupim za ono zašto sam zadužena. Idem prvo u ovu. Ok, odavde sam uzela šta mi treba. Idem sad u onu. Ok, iz ove sam uzela šta mi treba. Bolje sada da krenem da ne zakasnim na žurku. Ok, ja sam spremna. Još samo da stigne Luka. Čuvaj da je Luka, otvorit ću vrat. Ćao. Spremna si? Jesam. Da li ti se dopada moja nova haljina? Da, lepa je. Hvala. Idemo? Naravno, ajde. Na balu. Na maturskom. Hej, ljudi, stigao je Luka. Ćao. Ko ide ono sa njim? Wow, Monika predivna je. Šta? Monika! Sin te prolazim. Monika, predivno izgledaš. Obarila si Micu. Ja, izvini. I Belu. Izvini. Hoćeš da se slikamo? Da. Ajde. Ok. Hoćete da slikam? Da. Čiks. Slikano. Ok. Starla, dobro si? Yes. Ok, narode, okupite se. Hajmo brzo. Da, hajde da počnemo. Ok, Luka, ideš? Aha. Ok, čestitam matursko i... Uživajte u hrani i piću, u bendu i ne zaboravite da glasate za kraljicu večeri. Čekaj, ne. Idemo po hranu. Super muzika. Ćeš da igramo? Može.
Nemaš pojma da igraš! Yeah! Evo, donela sam ti sladoled. A hvala. Ok. Ajmo tamo. Ok. Ok, hajde slikaj me. Ok, dobro. Eto ga. Hvala. Luka, dođi ti da se slikaš. Evo me. Slikaj. Ok, idem da ti donesem punč. Ok. Evo, donela sam ti sok. Hvala. Ej, hoćeš li da igramo? Bale me noge, idi sad. Šetaj. Ja, izvinjavam se. Si dobro? Hej, čao. Ja sam Starla. Hej, Starla, hoćeš da igramo? Može. Puštaj muziku! Muzika! Yeah! Muzika! Puštaj muziku! Lepa pesma. Da, hajde da plešemo. Ja, ovaj nađemo oko da igramo. Hej, Luka, hajde da... Starla? Hej, zdravo! Što to radiš? Zašto ljubiš Luku? Ja stvarno ga nisam ljubila, samo smo plesali.